Nana, šta je to kod tebe pun što? Pa spremam ručak, Boži čoveče, bila na pijaci, pa sad moram da spremam. Da ti ne dolazi neki švaler. Ej, joj, umalo ti ne rekao i Bože me oprosti svi sveci anđeli, Boži švaler. Još ješ, pa iza tebe kažu da si švaler mi. A u švalera vera ko u kjera? Ne znam kakav mi je vera, u mene ne treba meni švaleri. Ne znam kod udara. Dobro. Kako dobro, nemoj to da si više rekao nikada. Neću. Švaler. Ne kažeš, njana moja, jer se umorila kako si odnijela na sebi. Ručno sam nosila salatu. Da pa prodam. Da si mi rekla da ideš na pijacu, ja bi došao da ti pomogu. Da ću ti sve govori da dođeš tad da budalasaš, pa da kažeš da si mi švaler. Dobro. Nije dobro sjede ako ćeš jede, ako si gladan. Odmah. Pa budi prvi ti švaler. Milo mi je čuti. A meni nije.